Pretposlednji čas ovogodišnjeg ciklusa Letnje škole nauke Tatjana Marković-Topalović posvetila je velikanu nauke, svetskom, a našem Nikoli Tesli. I to ne slučajno, jer je dan nauke u Srbiji dan Teslinog rođenja. Iako je situacija u ovoj oblasti, kako kažu naučnici, nikad gora, mladim Šapčanima nauka nedostaje. Brojnost koja neprekidno raste u ovoj letnjoj školi nauke pokazuje da postoji interes i kod roditelja i kod dece da ovakva škola zapravo živi tokom cele godine i mislim da je sjajna priprema za prirodne nauke koje deca rade od 5., 6. i 7. razreda. Za 8 časova koliko je do sada održano, broj polaznika se konstantno povećavao. Željni novih znanja mnogi su nastavili tamo gde su stali prošle godine i nisu se pokajali jer su nešto novo naučili i što je još važnije zapamtili. Eksperiment kada, na primjer, ubacimo suvo grožđe u kiselu vodu, ono kada se nakupe balončići u ugljen dioksida, ono se diže, a kada oni puknu, ono se spušta. Najviše mi se svidelo kada smo radili jednu radionicu, toplo-hladno se zove, i u njoj je bilo kada smo radili efekt staklene bašte, napravili smo termostat koji je bio sa ugljen dioksidom i bez ugljen dioksida. I onda smo na svaka 2 minuta merili koliko će da se temperatura podigne sa ugljen dioksidom i bez ugljen dioksida. Mladi, a i svi ostali Šapčani imaju sreću što u svom gradu imaju park nauke, jedinstven u Srbiji. Nije ideja da oni budu naučnici ili naučna elita, možda će samo troje biti takvi, ali da budu naučno pismeni, to je zapravo cilj i ovakve škole i takvih ekskursija. Upravo u parku nauke polaznici ovogodišnjih radionica u petak će dobiti diplome za učešće u letnjoj školi.